Ana, snimam te. Super, snimam. Oduzmi gaz. Što? Moramo da se zlupamo negde. Pa neće se zlupamo. Gde ja moram se zlupamo negde? Olako, samo. Ajde, gaz malo. Ljudi, Ana vozi! Aha, ajde, sigurno. Dobro, dobro. Pa voziš. Kako je? Pff. Kako je u vožnji? Super je, teško je, plakao sam malo vremena. Pa malo, dobro. Evo, vozimo se. Tu smo kod MIP-a, mesto gde se vežba i uči. Da miriše na Bambi, na čak. Otpusti malo gas, malo ide vamo. Tako. Malo. Bez gasa, skroz bez gasa. Znam, skroz tako. Bez gasa. Tako, sad gas. Tako, vozimo drugom. Učili smo da krećemo, da stajemo, evo, hoćemo sad da stanemo lepo ljudski. Lepo ljudski? Da, znači, kvačilo. Kvačilo. Skloni nogu s gasa i polako pritisni na košnicu, nemoj da nas tresneš. Polako. Up! Smo tresni. Malo. Malo, jedva. Drži kvačilo, drži kvačilo. Držim kvačilo. Okleni se prema meni. Evo, čestitam tvoj prvi čas vožnje, je uspeo. Evo, stavljamo na YouTube. Ne moj, ja bi da odlično. Evo, stop.